Ševa, njeni ptići i seljak. Bila jednom jedna Ševa, koja je brižljivo negovala svoje ptiće. Vredno je radila da bi ih nahranila i da bi im gnezdo koje se nalazilo u polju pšenice bilo čisto i uredno. Dok je mama Ševa obavljala kućne poslove, njena deca su učila da pišu i crtaju. Bila su veoma poslušna, pa je mama uvek bila zadovoljna. Jednoga dana, pre nego što je krenula u potragu za hranom, rekla je svojim ptićima: "Kad vidite seljaka, dobro slušajte šta priča, jer je pšenica sazrela i moramo saznati kad će je žeti." Ubrzo potom pojavio se seljak sa svojom porodicom. Ptići su načuli da je pšenica spremna za žetvu i da će seljak zamoliti komšije u selu da mu sutradan u tome pomognu. Kad se mama Ševa vratila u gnezdo, mališani su joj ispričali šta su čuli, ali ona odgovori: "Vidjet ćete da sutra neće požnjeti pšenicu." Tako je i bilo. Sutradan se niko nije pojavio na njivi. Krenuvši po hranu, mama Ševa rekla je ptićima da ponovo pažljivo slušaju šta priča seljak. Nedugo potom, seljak se pojavio na njivi sa ženom i rekao joj: "Kako moji prijatelji i rođaci nisu hteli da mi pomognu oko žetve, sutra ću ja sam požnjeti svu ovu pšenicu." Ptići su preneli majci šta se desilo, a Ševa je znala da je kucnuo čas. "Ovoga puta je tačno, deco! Sutra će seljak požnjeti pšenicu, tako da moramo da pokupimo svoje stvari." Te večeri je mama Ševa spakovala kofere i, uhvativši decu za krila, odletela da pronađe drugo mesto na kome će sviti gnezdo. Ptići su iz ovog događaja izvukli pouku: ako hoćeš nešto da obaviš na vreme, ne smeš čekati druge, već to treba da uradiš sam. Kraj priče.